Pozdrav ljudi. Danas bih želao da adresiram celu onu anketu i razlog zašto smo ju uopšte radili. Pored giveaway-a, naravno, ta anketa je služila da mi prikupimo neke korisne podatke koje ćemo da koristimo kako bismo pravili nove epizode. Želeli smo da čujemo vaše mišljenje i da vidimo šta je to što se vama najviše svidjelo i što biste vi voljeli da čujete u narednoj godini. Vidjeli smo da želite malo više onih izazova od 30 dana, malo više o produktivnosti, malo više o navikama, malo više o time managementu itd. itd. Sve ćemo mi to da uzmemo u obzir, ali ono što je prvo što bismo želeli da odradimo, tačnije ono što bih ja želeo da uradim, jeste da sa vama malo pričam o navikama, ali ne bih toliko da vam pričam koliko bih želeo i ja da uradim nešto i da vama pokažem kako stvari lako mogu da se razvijaju navike. I baš zato sam odlučio da odradim 12 izazova od 30 dana. Ja ću da razvijam svakog mjeseca neku novu naviku i to ću da radim svakog dana. Inspiraciju za ovaj video sam dobio od youtubera koji se zove Matt Diavela, verovatno ga neki od vas već pratite, i on je 2019. isto ovo radio što ću ja da radim sad, jel te, 2021. Samo što su njegove navike bile malo drugačije, jer ja nešto od toga već radim ili sam radio ranije. Imajući to u vidu, ja sam krenuo već sa meditacijom i ovih dana sam jel te, meditirao i želim da vidim kako će to da mi pomogne uopšte u koncentraciju, u fokusu, inače ovako razmišljanju, radu itd. Želao bih također da vam kažem da je moguće da si vi, jel te, priključite ovome i da i vi budete deo ovoga tako što ćete i vi da izaberete neke navike koje biste želeli da razvijete i da to, jel te, radimo zajedno. Postoji razlog zašto želim da radim svaki od ovih izazova i razlog je vrlo jednostavan. Što se meditacije tiče, ja sam radio meditaciju ranije, pre jedno godinu i po dve, i tada kada sam radio meditaciju, mnogo mi je bilo lako da se fokusiram na ono što radim. Mnogo sam lakše ulazio u ono flow stanje i mnogo sam teže, jel te, izlazio iz njega. Nisam imao potrebu da gledam u telefon ili da gledam napolje šta se dešava ili tako nešto. I onda mi se to mnogo svidjelo. Sa druge strane, sad se to baš i ne dešava. Sad mi je malo teže da uđem u flow stanje i malo imam više želje da, recimo, proveravam telefon kad čitam knjigu ili kad radim nešto ili kad učim. I onda mi je to nešto što me mnogo nervira. Pa bi baš zbog toga želeo opet da krenem da radim meditaciju svakog jutra i da povećavam minutažu iz dana u dan. Danas je četvrti. Ja sam prvo, drugog i trećeg radio meditaciju 5 minuta ujutru. Jutro sam radio 10 minuta i moram vam reći da već je polako krenulo kao da ima efekta, zato što nisam danas dok sam čitao knjigu, nisam uopšte morao da gledam telefon. To jest, nisam imao nikakvu želju da gledam telefon. Sa druge strane, postoji još nešto što ja nisam mogao da uspijem da odradim za svoj ceo život. Odnosno, jedna navika koju nisam uspio da razvijem, a to je navika zdrave ishrane. Ja sam od malih nogu, trenirao sam tenis kao mali, posle košarku, skijam ceo život, išao sam u teretanu dok sam bio u srednjoj školi i dan danas vežbam. Idem da trčim ili idem na one šipkice da treniram. Ali jedina stvar koja me malo tu sputava jeste zdrava ishrana. Baš zbog toga odlučio sam par mjeseci da posvetim razvijanju navika koje, pa da kažemo, podržavaju zdravu ishranu. Eto, jedva čekam i to da radim. Postoji još jedna stvar, a to je učenje novih veština. Ranije dešavalo se često da ja uzmem da učim nešto novo, ali sad kad sam skontao da mene interesuje, recimo, video editing i da volim prodaju, ja sam malo prestao da učim neke nove veštine i onda je to, eto, isto malo sad počelo da me smara i želim da vidim šta je to novo još što ja mogu da otkrijem ili što bi me možda zainteresovalo ili što bi mi pomoglo da bolje shvatim neke druge stvari, jel te, u mom životu. Ranije sam gledao dosta kurseva, to se dosta smanjilo. Mislim, ja i dalje učim nove stvari, dalje mi i iSEC i Upcast obezbeđuju da ja naučim nešto novo, ali to je u okviru onog polja koje ja poznajem iole, malo, kao što je video editing ili prodaja ili rad sa ljudima ili vođenje ljudi, ali nisam, eto, nešto mnogo zalazio u nove veštine, nova saznanja i tako dalje. Tako da želim i to da uradim ovaj godin. Iako biste želili da mi se pridružite, ja bih to mnogo voleo i onda bismo zajedno mogli da napredujemo, tako da možete da se slobodno javite nama na Instagramu, meni ili kako god, pa ćemo da vidimo, eto, šta je to što možda i zajedno možemo da uradimo kako bismo, jel te, svi zajedno razvijali naše navike i kako bismo postali bolji ove godine.
To je to. Hvala puno što ste gledali. Srećni božićni praznici i srećna vam bila nova godina. Sve najlepše u 2021. I vidimo se sljedeće nedjelje. Ćao!